Svi ljudi, moji ljudi, kao što ste ti, konačno vas, evo, u novom videu. Znači, šta se to desilo, zašto nije bilo klipova? Sve je samo jedan jedini razlog i to je to, bio sam na odmoru. Znači, ljudi, ja sam bio na moru 3 nedelje i pored toga, znači, to je bilo ono, do pre 4 dana i bio sam kod bake par dana i nisam mogu ništa snimam. Jednostavno. Tako da, evo, sad se vraćam na YouTube, aktivnom snimanju. Šta da očekujete od mog kanala u dalje? Povećan kvalitet, više vremena uloženo u edit, kao i nove serijale, vlogove, walkthroughove, planiram. Šta ću vam reći, šta će biti od vlogova? Znači, pošto, vjerojatno znate, vjerojatno pratite stubere tipa, ne znam ko će biti, Kika, Miloš HD, Cone, ne znam još ti neki youtuberi. Biće skup u Nišu 20 i... Fuck, ovaj mikrofon me zebala. Znači, biće skup u Nišu 29. Ja ću ići sa mojim drugom. I ja ću imati tu vlog kako idem, tipa ono, pričam s tim youtubera, pošto ću ja ići dosta ranije. Znači, ja ću ići ranije, da, pošto tipa skupim 6, ću ići oko 3. Jer ja hoću da pozdravim te youtubere i tako to, pošto u 6 kad budu došli, brate, bit će gužva, neće imati gde da se stane. Tako da, tu će biti taj vlog i od walkthrougha, to ću vam reći šta će biti. Znači, bit će walkthrough, ja sam se razmišljao. Možete još da mi provedete to mišljenje? Znači, tu sam pre 5 minuta. Šta sam pričao, znači da, možete vi to meni mišljenje da dodate još neki primjer na ovo u komentarima, ali ja sam razmišljao. Assassin's Creed Rogue, Unity, AC3, znači uglavnom ta 3 Assassin's Creed-a, Hitman Absolution, ovaj novi 2016 ću kupiti kad izađe full, neću da kupujem ove epizode, mislim kupujem epizode, kupujem, kako se zove, ceo, ali brate, po epizodom i to mi se stvarno sad ne radi, pa ću kupiti ceo kad izađe. Hitman Absolution ili da krenemo novi serijal koji se zove, kako se zove, Challenge Cirka, znači to je, vi mi znate neki challenge u nekoj igrici, ja tu taj challenge odradim i poslijem za YouTube. Tako da, to je to. Znači, to su neki planovi za budućnost što se tiče snimanja za YouTube. Također planiram tu da uvedem neke recenzije, neke unboxinge, ali uglavnom će biti ta 2 serijala walkthrough vlogovi League of Legends za sad, dok ne uvedemo nešto novo. Kao što vidite, čekaj, ovo se sad snima telefonom, ovo je moja kamera za facecam, Canon PowerShot A530, znači ovu kameru ima 10 megapiksela, ali ja snimam ovo telefonom jer moj telefon ima dosta bolji kvalitet, dosta bolji zvuk od ove kamere koja ima 5 megapiksela, 4 puta optički zoom, tako da ono nije ništa posebno kamera, služi nekad za slikanje, onda je više bolje za slikanje nego za snimanje, tako da ono, znači nju sam nekada koristio u facecamovima, sad onako manje, planiram za rođen uzeti neku baš profi kameru, tako da ona čak i preteško za ovaj mali stativ. I ono, to je to što sam imao da vam kažem u ovom videu, znači nisam prestao da snimam za YouTube, samo sam imao tu malu pauzu jer sam išao na odmor. I to je to što se tiče ovog videa, ako vam se svidio video, ostavite like, share, sub, a mi se vidimo nakon narednih videa.